U ponedjeljak 2. marta 2020. godine u selu Ram, nadomak Velikog Gradišta, zvanično je otvorena restaurirana Ramska tvrđava, jedna od najljepših turističkih atrakcija u ovom kraju. Otvaranju su prisustvovali premijerka vlade Srbije Ana Brnabić, ministar trgovine, turizma i telekomunikacija Rasim Ljajić, ambasador Republike Turske u Srbiji Tanju Bilgić, predstavnica Turske agencije za saradnju i koordinaciju TIKA Ćala Gultekin Tozbat i predsjednik opštine Veliko Gradište Dragan Milić. Ništa lepše nema nego kada se završi jedan objekat. A ovaj objekat je za nas veoma značajan jer imamo veoma velike ambicije da razvijemo turizam. Imamo ono što nam je priroda i Bog dali, a to su Srebrno jezero, reku Dunav, reku Pek. Imamo okruženje gde se u krugu 30 km zaista mogu da pohvale mali broj mesta u Evropi pa i u svetu da imaju takve stvari. Ja ću da pomenem samo neke. To je ova Ramska tvrđava, to je Viminacijum koji je u blizini odavde, to je naša Ergela Ljubičevo, to je na drugoj strani Golubačka tvrđava, Lepenski vir i dalje istočna Srbija. Malo gde toga ima i turisti ima šta ovde da vide, naravno tu su i dva manastira, Tuman i Nimnik, i to nam daje šansu, daje nam pravo da imamo ambicije da razvijamo turizam, a to povezuje i tri opštine, Veliko Gradište, Požarevac, Golubac, pa rekao bih i Majdanpek i Donji Milanovac, sa našim ambicijama da nekada to možda bude jedna turistička ponuda, da bude možda i jedna turistička organizacija koja će to na turističkom tržištu da ponudi gostima. Ja sam dugo u opštini Veliko Gradište, ali moram da kažem, zaista sam sarađivao sa mnogim vladama Republike Srbije, ali moram da kažem da kao što je saradnja sa vladom i rukovodstvom Republike Srbije u zadnje 4 godine, to nikada nije bilo. Predsednik Republike 2 puta posetio jednu malu opštinu Veliko Gradište. Naša premijerka je u Požarevcu pred 12.000 ljudi govorila vrlo pohvalno o našoj opštini. Potpredsednik vlade, gospodin Ljajić i drugi potpredsednici i ministri su vrlo često u našoj opštini i to uvek da rezultate. Asfaltirali smo ulice, uradili sportsku halu, uradili gasifikaciju, radimo dom zdravlja i mnoge druge objekte, ali je mnogo važno jedna druga karakteristika tih poseta. Ti ljudi kad god su došli i nešto obećali, su održali obećanje. I to je prava stvar, to je politika da se uradi ono što se obeća. Ja se nadam da će tako da bude. Ja se nadam da će tako da bude u narednom periodu, a pomenut ću samo neke ključne stvari, naravno pored asfaltiranja ulica, pored drugih tih lokalnih problema koje imamo, pomenut ću nekoliko stvari koje su jako važne za ovaj kraj, rekao bih, i za razvoj turizma i za čitavu istočnu Srbiju. Prva stvar je brza saobraćajnica od autoputa preko Požarevca, Velikog Gradišta, Golubca, pa dalje ka istočnoj Srbiji, koja je jako značajna i koja će što pre da nam dovede, što brže da nam dovede goste. Druga stvar je da završimo gasifikaciju, ja očekujem da ćemo to ove godine da uradimo. Treća stvar je da tražimo partnere da očistimo Srebrno jezero. Mislim da to treba tražiti u evropskim fondovima, ja tu vidim veliku pomoć i evo molim vladu Srbije, premijerku i ministra Ljajića da nam pomognu. Jezero je čisto, svi se mi kupamo i naša deca svakog dana, ali treba razmišljati o budućnosti. Znači, to je jedan od važnih zadataka, to dosta košta i mislim da bez pomoći vlade Srbije i evropskih fondova to ćemo teško da realizujemo. Na drugoj strani, imamo da realizujemo vodovodnu i kanalizacionu mrežu u 28 km oko Srebrnog jezera sa sistemima za prečišćavanje otpadnih voda i to ide, dogovoreno je sa vladom Republike Srbije, a naravno u narednom periodu svako naše selo treba da dobije vodu i kanalizaciju i to je predviđeno našim planom razvoja i investicija za naredni period. Ja očekujem da će ta saradnja sa vladom Republike Srbije da traje i da ispunjavamo data obećanja, a naravno rekao bih i nekoliko reči zahvalio i Turskoj državi, i Turskom narodu i agenciji TIKA koji su uložili narodnoj vladi Republike Srbije koja je potpisala protokol oko renoviranja tvrđave i ova investicija košta preko 2 miliona evra, tvrđava je prelepa, vi se sećate, mada i nekad i brzo zaboravimo kako je ona izgledala, ja sam malo pre rekao, bila je čak jedan deo je bio sklon padu,
Sada je to jedan prelepi objekat, ljudi ga obilaze i zato je napravljen. Nadam se da ćemo tu saradnju da nastavimo i da je sledeći objekat, a ja molim Tiku da to uzmu razmatranje, uređenje karavan saraja, da bi to bila jedna lepa turistička celina, a otprilike za mesec i po dana ovde treba da se postavi ponton za pristan putničkih stranih brodova, što će da da još veći značaj ovom objektu. Ovo je jedan od projekata koju smo započeli za vreme mog mandata. Srećan sam što je sada završen. Kao rezultat bliskih odnosa naših predsednika Aleksandra Vučića i Recepa Tayyipa Erdoğana, odlični odnosi između naših zemlja pružaju nam širok spektar mogućnosti za saradnju. Danas i Danas imamo saradnju u oblasti trgovine, ekonomije, politike, kulture, kao i u drugim oblastima. Uspeli smo da dostignemo najbolje odnose u istoriji tursko-srpskih odnosa. Restoracija Tržave Ram je dobar primer takve saradnje na visokom nivou. Kao ambasador mogu sa zadovoljstvom da kažem da moramo još više da radimo. Na turskom kažemo durmak yok, yola devam, nema stajanje, stajanja, idemo dalje. Ovo je drugi biser na Dunavu koji je renoviran u posljednjih godinu dana. Kao što znate, posle Golubačke tvrđave i Ramska tvrđava dobila potpuno novi izgled i nama sada preostaje da učinimo sve što možemo da iskoristimo ove potencijale koje Dunav nosi sa sobom, koje nam Dunav daje i koje na kraju krajeva Podunavlje kao ozbiljna turistička destinacija su imali, ali je to bila najneiskorišćenija turistička destinacija u celoj zemlji. Od danas to više neće biti sasvim sigurno, zato što će ovo biti deo jedinstvene turističke kulturne rute koju ćemo ponuditi domaćim i stranim turistima, a koja uključuje, mislim da je Dragan o tome govorio, Viminacijum, Golubačku tvrđavu i Ramsku tvrđavu. I ne samo ni, već sve ono što Donje Podunavlje ima kao potencijal, kao resurs, kao mogućnost, sa rekonstrukcijom Feti Islama u Kladovu, uz pomoć Evropske unije, vrednost tog projekta će biti oko 2 miliona evra, ovo će sasvim sigurno ne u širim razmerama biti važna turistička destinacija. Poštovani zvaničnici, dragi ambasadori, vaše ekscelencije, ali pre svega poštovani građani, hvala vam što ste danas došli ovde da zajedno proslavimo završetak ovog važnog projekta. Za mene Veliko Gradište je jedna mala opština sa velikim srcem, ogromnih potencijala i ogromne lepote. I krenuli smo da je vraćamo na noge, krenuli smo da popravljamo stvari koje su nam ostale iz istorije, da ih čuvamo za buduća pokolenja, za buduće generacije, ali isto tako da investiramo strateški u budućnost, da gradimo neke nove stvari koje će onda ostati za nama. I kao što je potpredsjednik vlade, ministar Ljajić, rekao, zaista, evo i za mene, drugi veliki događaj u mandatu ove vlade, samo u posljednjih 12 meseci završili smo Golubačku tvrđavu, koja je danas zaista prelepa, veliki potencijal, veliki spomenik i za budućnost, i danas evo Ramsku tvrđavu, i nastavljamo dalje da gradimo potencijale ove zemlje, posebno Podunavlja. Podunavlje je biser koji Evropa i svet tek treba da otkriju ovde u našoj zemlji. I zbog toga toliko novca ulažemo i ulagaćemo još više da bi na najbolji mogući način predstavili ove lepote koje mi ovde imamo, koje čak ne znaju ni svi u Srbiji, a ne svi u Evropi ili svi u svetu. Dakle, moramo još mnogo da ulažimo i još mnogo novca da ulažimo u promociju, da ljudi znaju šta je ova lepota koju pre svega vi ovde imate. Turizam jeste velika ozbiljna grana za Veliko Gradište, jeste
ozbiljna grana za celu Republiku Srbiju i sve bolje nam ide svake godine. Mi smo imali devizni priliv u 2019. godini samo od turizma od 1.400.000.000 evra. I ponovo kažem, a još nismo uradili ni možda ni pola posla od onoga šta sve imamo i šta sve još treba da popravimo što nam je ostalo iz istorije i šta je sve u šta treba da uložimo u budućnosti. Strateški, ono što je izuzetno važno je infrastruktura, naravno, putevi, da dovedemo ljude lakše ovde. I ovde ćemo, kao što ste čuli, imati za nekih mesec i po dana gotovi pristan da se dolazi brodovima, ali takođe u investicionom planu Srbija 2025. koji sam imala čast da predstavim sa predsednikom Vučićem u decembru 2019. godine, mi smo u tom planu planirali i izdvojili finansije za brzu saobraćajnicu od puta E75 od koridora 10 Požarevac, Veliko Gradište, Golubac od 370.000.000 evra i u ovom trenutku se za tu brzu saobraćajnicu radi prostorni plan i studije izvodljivosti. Videli ste da umemo da gradimo puteve, da smo ozbiljni, da želimo to da radimo. Kada smo završili kompletno istočni južni krak koridora 10, kada smo završili autoput do Čačka i nastavili do Požege, završit ćemo i ovu brzu saobraćajnicu. I onda je to potpuno nova budućnost za ovaj kraj. Ono što je važno i što ste mi već rekli ovde građani, dakle, vodovodna mreža za vodovod i kanalizaciju smo u Srbiji 2025 izdvojili 1.000.000.000 evra. Radite, i to molim lokalnu samoupravu, radite na projektima, a mi ćemo sve to finansirati. Obećali smo i ispunit ćemo i važno je da te stvari dovodimo u red i da građanima ovde i Velikog Gradišta i celog okruga Braničevskog obezbedimo zaista mnogo, mnogo bolje uslove za život. Da vi ostajete ovde, da vaša deca ostaju ovde, da imamo prelepu budućnost u ovom prelepom, prelepom delu Srbije. U tom smislu mi je drago da smo započeli sredinom januara i radove, takođe dugo obećavan, jel, konačno završavamo i to na rekonstrukciji Doma zdravlja. I tu ulažemo otprilike 1.000.000 evra, a Ministarstvo prosvete mi je reklo da vi u Velikom Gradištu imate jednu od najboljih muzičkih škola, Stevan Mokranjac, osnovnu i srednju muzičku školu, i tu je u toku priprema tehničke dokumentacije i tendera, i tu ulažemo 200.000 evra u rekonstrukciju ove škole. Dakle, imamo konkretne projekte za budućnost, imamo konkretne projekte za budućnost, znamo šta nam je činiti, znamo šta treba da radimo i nastavljamo da radimo zajedno. Na kraju krajeva, kao što je i turski ambasador rekao, ovo je samo početak, nestajemo ovde, postoji još mnogo stvari koje treba da uradimo, ali i ova tvrđava prelepa iza mene, iz 15. veka koju smo danas završili i koju smo zajedno sa našim prijateljima iz Turske zajedno rekonstruisali, da je čuvamo i za buduće generacije, jer kao i u svakoj kući, u svakoj porodici, tako i u državi. Ako želite ozbiljno, odgovorno da radite, onda treba da sačuvate ono što su vam preci ostavili i da gradite danas ono što ćete vi ostaviti vašoj deci, i to je ono što danas ovde i slavimo i obeležavamo. Hvala vam još jednom što ste došli da zajedno pratimo. Nakon otvaranja Ramske tvrđave, premijerka Ana Brnabić i predsednik opštine Veliko Gradište Dragan Milić obišli su Srebrno jezero u Velikom Gradištu, jednu od najposećenijih turističkih lokacija na području Braničevskog okruga.